Miljana Kulić je napravila haos na imanju kada se fizički sukobila sa Lazarom Čolićem Zolom. Tokom svađe Miljana je pogodila kamenom i voditelja Milana Miloševića. Potom je ušla u Belu kuću kako bi se izvinjela Milanu, a zatim je sa Nenadom Macanovićem Bebicom pokušala da pobegne sa imanja. Tokom pokušaja bekstva, Bebica se fizički sukobio sa članom obezbeđenja. U jednom trenutku je uzeo veliku dasku i zapretio im da će ih udariti. Oni su se gurali i otimali oko štangle. Požuri, nije mi dobro, mnogo krvarim, rekla je Miljana. Nemam šta da žurim, rekao je Bebica, a zatim se sukobio sa obezbeđenjem. Nemoj da me guraš, udarit ću te daskom, rekao je Bebica članu obezbeđenja. Koga ćeš udariti daskom, upitao ga je momak iz obezbeđenja. Ili tebe ili njega, rekao je Bebica. Koga ćeš bre udariti daskom, ponovio je pitanje člana obezbeđenja i oteo mu dasku iz ruke. Tebe, što, jel to problem? Nemoj da me štipaš i da me teraš. Idemo napolje. Ne možeš da mi zabraniš da idem napolje. Besno je Nenad, a zatim uzeo novu štanglu. Nemoj da me diraš, dobar sam prema vama. Ne diram vas, ne dirajte me. Ja mogu da radim šta ja hoću. Postoji sankcija za to i ja ću snositi odgovornost. Dobro vama, dobro meni, rekao je Bebica, a zatim se opet pogurao sa članovima obezbeđenja. Pustite nas, hoćemo da izađemo, vikala je Miljana. Skloni se od mene, kako misliš da nam zabraniš? Besno je Bebica i nastavio da lomi po imanju. Veliki šef je odlučio da diskvalifikuje Miljanu i Bebicu zbog nasilnog ponašanja prema zadrugarima i članovima produkcije.